face to face je tu, zašto? Zato što ste vi to tražili, tako da lajkujte svi, ali bukvalno svi ovaj video, jel tako im pe, alo? Pa tako je nekako, drugače, dobrodošli svi novi video, danas ćemo da gledamo face to face. Dobre, a dobre. Čeka nas nešto zanimljivo. E, Impe, što je ovo, ba, što drafta ovo, Rocky? O, brate, drafta. Ljudi, vi pogledajte obavezno jučerašnji video, Impe i Šone bili u New Yorku, evo nas, sad se vratili u Los Santosu. Znači, samo smo se vratili s timo video i vraćamo se opet nazad. Što je ovo, Rocky? Voz, Šone, pas, voz. Ovo što ode pod zemlju, oj! Tenkovi, Šone, tenkovi, što je? Toki, tenkovi, među da je jedan. Boga mi. A što ovo ovako zabatuje, brate? Ne znam. Što je ovo, ma... Impe bolan! A ludilo. Ljudi, luđi face to face, niste vidni, znači udaraju nas vozovi, imamo barikade, mislim da si ovdje trebao, tako je. A što sam ovdje, a nisam ovdje? Šut, buraz, nisam ovo još viđao, Rocky, ovako. Jel, puca, tebe puca. Jok, tebe puca. Au, Impe, kako ćemo mi tank ovaj pomjer? Eto problem. Impe, ovo zaledlo, brat. Kako ćemo tank pomjer? Možda moramo čekat fuz. Impe, pa to je cak. Oće, oće, ajde pomoć ti, ajde. Ajde, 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 pa pomozi i meni, govedo. Impe, jel majke mi neće pomoći, dobro? Dom inženja. Dobro, dobro. Nema ti voza nigdje, sam da znaš. Odmakni se, nek se tank malo pokrene. Impe, pukla mi guma, nije da... Ne zanimaš me, balj, odlajkujte video, neću tank da se pomeri, lajkujte video, braću. Ne treba nam pešnost ljudi, znači dovoljni smo sami nas dvojica. Putaju me ljudi, bog te ne ubio, pa ovo je čelen neki lud, šta je bolo? Ako nikad zađu ti pomoći. Ajde, jel imaš na ramp? Malo veću. Brate, pucaju me ljudi, upće me, puca me policija, tankovi stu. Znači, dobro nije, ne valja, čekaj, upati me azalet. Eto mene, čije ova budala što me puca? Odi mama, odi mama, magare jedno. Znači ti da vidiš, jesi još to drafta taj? Oj! Hvala ti što si mi pomogao, ja ovo nem nikomu ovako pomogu. Svidio, dobro sam ti pomogao. Jesi, jesi, hvala ti. Nisam znao da je ovaj kamion jači od tanka. Ti si meni konzervu napravio od auta, ali ne vezi. Evo sam raskušti u qualifications. Joj, kakva trka, bura, šta je ovo, jel moguće ovo, ljudi, lajkujte video obavezno. Nemojte ga lajkat, opalte taj lajk, razvalite ga. Ajde, stvarno, probajte, znači, uzmite ovako, znači, telefon, znači, uzmite ovako telefon i ono, sa nosom kliknite lajk. S nosom, da im koliko može da je ovaj video lajkova s nosom. Jeste, eto, ajde da vidimo. Brat, brat, jedno, ja cilja jedno, pa jedno 1444 lajka da će biti. Ne, ne, ja, pa znovu se, brate. Trebalo biti više. Znaš da mi svi imamo velike nosine, znači legende smo najjače ima. Biće 5000 lajkova minimalno. Impe, bo, just ti. Čije je tank? Just ti, au. Vidi, vidi, gove da prođe, jel? A što si, ja bio razvalio ovo fino. Jel on tebe pucaj? Šut, potaj, pa morao na let, Impe. Nije do mene, Rocky, šta ću ja što sam brz? Eto, eto što sam brz. Ma ti si majmunadin najveći. Joj, buraz, ovo je, znači, challenge, challenge. Imamo barikade, imamo vodove, znači, imamo... A gdje tenko daj, brate? Pa to te ja pitam, ja kontam da si ti nešto s tim tenkom. Oću, aaa, izašao možda tenko. Možda je se predomislio, Rocky, znači, ono... Možda, jaaa! Šta je, jel, rampa? Ti su ovdje gotovo, brate. Šu? Nema od tebe, hljema. Nemoj, molim te, brate, ja sam smartom. Nema, ne. Nemoj tu. Al nema ni od mene, brate, došao onaj... Onaj, brate, kamion onaj veliki. S cijevima. To je nešto novo došlo. Aaaa. Lažiš. Neka nema, ali zato ima kamion sa cijevima. Jel moguće ovo u porazu? Pa gdje je Rocky? Ne znam. Da bog da se u Kenju, da bog da se u Kenju. Skon se! Ko ja? Skon se konjino jedna! Joj ljudi, moji ljudi. Ja ne vjerujem, brate, dođe po točkove i pogide eksplodija. A kako znao da sam ja, brate? Jel ti mene sprdaš, pa ima ja map? Lažeš da s mapom igraš, pa brate, znaš da smo maknuli mapu. Ko je maknuo mapu? Pa ne smijemo koristiti mapu. Ljudi, ba, on je lud, stvarno, izvinite, nije ti ovo... Ko je bolan lud? Al, ti si lud, eto, eto što si lud. Majmune, jedan majmunski. Opet čekaš, jel? Da, nemoj biti papa, Impe! Nisam, brate, imao kud. Pa kako, da koč? Tako lako sam. Joj, Rocky, neću nikad zavrtni prvi. A ovo, ljud, četvrta minuta, ja drugu auto tek. A ima još auta, znači mali milion. I malo ovog voza. Ajde ima, hoćeš me dotaći. Pa ti si, ne ne, ti si ljudno, ti stvarno majmun. A što me nisi? Pa kako ćete izbjeći, Impe, nisti? Buraz, vidiš ti kolipa si je prostor ovdje. Ajde, marš. Evo voz, Impe, ide. Sad ide voz, gdje je bio malo prije. Jaba, gdje je bio malo prije. Joj, Buraz, dobro je ako je samo u jednoj traci, ako dođe i u drugu, tu je problem.
Eh, sad. Sad ćeš ti vidjeti. Šta si dobio? Sad ćeš ti da vidiš. Jesi rampa ja? Ja, aha. A gdje koja loka ovih face to face-ova, majke? Jel? Ljudi, ba, če ovo ima? Eto, mene, uglavnom, tu i sam. Ma nek' ti tu. Pazi što me. Pazi se. Ma ja sam još sa smartom, pa lak. Ej, dobro je, šut. Odlično. Ujo sam brz, druže, sve kako sam te stigao. Ma jo, pa nije da sam ja failo, da sam udario u zida, lajt. Čuj, failo, što si failo? Pa mojte malo reda rad. Pa ti još sad uzmaš ketchup. Ti stvarno ljudno debil. Ne, ne. Brate, ne, ne, je li igramo 15 minuta face, igram a? Sa smartom, neka, dobro. Sad ću ti vid. Sad ću te bit žao. Vidi ovo, vidi. Ajde, marč, vodi ispred. Ajde, onda ja isto, ti ne možeš nakak meni ništa, ja se barem nadam. Ko je rekao? Ma nema šansi. Buras, ti si jedno auto ispred mene, čovjek. Ne možeš ti meni ništa, ja te fino kažem. Viš da mogu. Što možeš? Šta možeš? Ti s meni isto manji ležići policajac. Na. Ajde, dobar. Oj. Ma jok, ništa tu, ne funkcionar. Ma jok, ja idem pa idem. Zapnem za ovo. Ja idem pa idem. A što ti sad ne eksplodiraš, na primjer koja malo prije? A što bi ja eksplodirao? Pa ne, nema smisla, Boraz. Hop! Oj, dobar. Fali mi točak! Nek ti fali, pa otkuda ti fali točak? Vidi ovo, Boga mi točak. Majke, ne možeš me stići. Eto sad tamo imaš tu šine, impe. Vozi po šinama, Rocky! A, jedva ovo ideš, one. Rocky, vozi po šinama! Da vidimo šta je, ja posadio onu auto. Au, ludla. Eto me. Vidi limunzina. Au, čuju limunzina. Rocky, ba nema šta će, ti si pobjedio ovu trku, ja brek. Ovo je sporo, brate, eto voza. Jes voz tu, ali ovo je sporo, Rocky, znači nema šanse da ja tebe ovo prestignim sad. Au, ljudi moj, dobro, moramo sad u voz bez greške. O, jest ovo sporo, brate, mili. Limuzina, jel? Pa meni tek valja si umić. Jedva je. O, ajde, molim te da stigne ja do rampe. Taman će bit, ljudi, taman. Op. Čuj. Evo me. Jesti, govedo, mene ne mogu ti ništa. Nemoj, molim. Ja ću tebe udart, moram te udart, ali ne mogu ti ništa. Ajde, ajde impe. Ali ja ću tebi izbjeći, gledaj ovo sad. Ajde. Vidi ovo, dobro je, šut. Šut, ne veze. Šta što dobiš kad reći? Kad neko zna. E, neću ti reći šta god da dobijem. Boja te prodala im. Pitaj se. Čuješ? Boja me prodala. A, topio se sa zidom ovamo. Eto sad tu. Pa ja, ovdje ti kažem, Rocky. Joj, da vidimo sad kako ide. To smeće. Sad ćemo da vidimo. A u, evo limuzini. Jao, što ne koncert, eto šta je? Kakav je koncert? Ma, ništa. Aha, koncert, dobro. Koncert će da bude, koncert, jesu dođe malo. Jesi dobio onaj kombi sa Binom? Ne. Ajde, hoće li ovo Rocky. Kakvom sa Binom? Ma, Bina ono, Bina će izlazi ovi, razumiješ? A, to ma, nisam. Ja, Rocky. Oj, budali, pa šta ti opula, pa tam što nisam. Vidio ovu udaj. Aaaa, zapio sam. Sam polako, neću zapio, ostan tu. Boga mi sam zapio. Ostan tu, budi još te restartno udarš te nogom u glavu. Boga mi sam zapio. Alo! Evo me na izlaz, Vimp. Ajde ovo, hoće ovo brzat. Nije, ba, očuo si ti, nemoj meni pričak. Ozbiljno. Malo jedino ovo glupo. Evo, to je ti onda pomoć. Ne, voz! Gdje je voz? Au. Gdje je voz, Rocky? Au, ovo nisam očekivao. Šta ti je bolan, šta radiš? Ovo nisam očekivao, brate. Et, nemoj ti očekivati, eto mene, ja idem, brate. Au. Ipe! Otkud voz s ove strane sad? Ne, pa eto, to ti ja kažem. To nisam očekivao. Pa šta si udario u njeg, jel? Pa ja ba zapio, pio sam zakačio. Šta je ovo, udari u politijsko auto, izvrnu me. Eto, tu sam ja bio zapio, onda me voz dočekao. Dobro je, to je bitno, idemo! Eto mene. Pušuj se, dimi, sve se dimi, šta se dimi. Brate, prebrz. Dobro. A ti si za mene! Evo, ispred tebe, majmoj. Buraz, nisam znao. Ajde, sam ti polako. Kako ti sad, bogat, mene prestiža, to mene zanima. Pa ti zapeo vamo, šta da ti ja radim, ja sam morao voz bez greške, razumijem? Brate, mili. Ajde. Šta ti? Namjerno, ajde prič. Tu. Ooo, jao mi udari šamar zid. Buras, dobro mi nije. Jao mi udari šamar zid. Ne, brate,
Ja ovo nikad u životu nisam u GTA nisam uradio. Očekivo ljudi! Uđi u first person i pritisni C da pogledaš iza sebe. I? Nikad ja ovo nisam uradio. Da, nemoj lagat majke. Nisam, boga mi. Ovo nisam uradio. A, da se mnogo okreni. A, šta je tu? Au. Opet ovo smeće. Ma ne, ma ovo je ne. Ne, ne, ovo je. Au, koliko se treba da okreni. Snoop Dogg na koncertu. Ja. Aha, ja. To za Fortnite event pričaš, majmune, pa tako rec konjino. Inače, ljudi, sad kad mi snimamo video, je Fortnite event neki. Pa Impe to prati. Ide, vozi, bolam, vozi. Au. I, jo. Vozi, Impe, vozi, vozi. Pa neće mene udar, pa samo ti smije. Jo, jo, jo. A što se pomeri? Što se pomeri? Pa nemoj, trebao si ostati da vidimo šta će se desiti. Ajde vola vozi tu! Ne može brže! Ne lažiš, ja te mogu preteći. Ne, ne možeš, pa zato što imaš moj... Ne ima kečapa sad, kakav tvoj buz? Ti budali. Pa ti mi si krivi. Ajde, pa vozi Impe! A što, vi budali, od njih čekamo voz. Čekamo voz, obojci. Ne možeš pomoć, nemoj žaba. Nemoj uopta reći. Ne možeš pomoć, pa nema te vrec. Sam doći s ovim vam strane, bilo topino. Ne može, ne može. Aj, dobro. Aho, majmune. Ajde, idio na Rickard skroz idio. Nema prolaza, ne ne. Čekaj. Što ja ne mogu sad, dobro. Aj, vidimo se, ej, magare, jedno. Ne moš, dobro. Ma ne moš, aj ti malo tamo. Aj, aj. Aj, aj. Aj, ja, prešao sam te međede. Zapio sam. E, to, to. Zapio mi točkavi, točkavi. Kako ti zapiješ, ovo to meni jasno. Točkavi bi bil zapio. Jel, dobro, imam sad brzine, uhvatio sam. Ti si iza, ne možeš uhvat kečupa. A, eto, stižem telo kečupca. Ne ima kečupa, kakav kečup. Sad će, ne, daleko si ti ljudno zapio. O, eto voza, eto voza. A, požurim pe, požurim. Čije vuz? Požuri, žuri. Jel ozbiljno, jel? Ozbiljno, ozbiljno. Iskreno ljudi, dobra trka, ocijente od 1 do 10. Sad sljedeće. Joj, to mi reci, to mi kaže. To mi reci, dođi, dođiš onak. Aj, sad kako, ko ovdje fejla fejla. Ali lako je moguće da će se neko zeznut od nas. Aha. Dobar! Znaš kako sam izbjegao doktorski. Ajmo, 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 pobjeda mene čeka! Ti si doktorone. Op! Kako zoveš one koji je doktor? Pilula. Bože, ti pomoći. Ti ljudno izvinite ljudi za ove komentare, molim vas. Dobar, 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 dobar. Sad je rampa. Oj, on ga stići, brat. Tu je voz, tu je, neće voz, brat. Aj, aj da te udari, aj, aj da. Mart majmune, jedan majmunski ljudi. Aj, sad ili nikad, brate. Nema voz. O, izlazi iz zemlje voz, brate, kad nisam naišao na njih. Boga, mi sto rampa. Dobre, znači iza je, iza je. I, ali znam ti to vremeno bude i sa jedne i sa druge strane. Tu oj, brate, znaš kako se ja vozim? Ma nemaš šansi da me stigne. Ma stić, a tebe, vjeruj ti meni. Ma jok. Uj, kako dobro upravlja ovo u tunelu. Oooo. Najstabilnije, brate. Baš stabilno, ja. Da vidimo šta je sljedeći. Ooooo, Rocky. E, sad me možda istižiš. Uf, dobro je, dobro je, dobro je. A, ocelot. Ooo, jel ovo ubrzava. Idi, idi, prebrzo auto. Ali ja sam bojim, oj, gledaj unutra. Auto kako izgleda gotiv. A, usraj, pip, udario sam. Ol, brate, znači, ono kad tek krećeš, nijem prebrzo. Ubrzava džaba i da udariš, brate, kad ubrzava odmah maks. Električno, brate. Prejak, prejak, ali dobro, stiguo smo, dobro. Ajde, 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 ajde. Čekaj, point, a, opet kamion. Dobro. Slučajno sam se okrenuo ovako i dobro je ispalo. Tu si goveda jedan. Al sam blizu, a sad ako ne uvatim keča, brate. Eto ga, odmah imaš. Ja. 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 Jel moguće ovo, vidi ovo gdje se zaglava. Pa buraz, ovo ne nić. Ovo ne nić. Ovo mi se puši, a nije, ovo su gume, isto kod da se dimi. Šta? Šta pričaš ti? Gume kad gledaš, isto kod da dim neki izlazi. Ma ti nisi normalan, Roku. Može li? Jo. Dobre. Jo, dobar, dobar, odlično. Preživio sam, šut. Brate, nisam, znaš da sam konto Impe? Da ću morat izbjegavati s kamionom ona policijska auta.
Aha, pa treba, ono jedan policijski auto treba izbjegavati. Jao, vidi ovo. Jaj, nemoj, impe. Gledaj, ali posljednji checkpoint, što ne? Pa ne, šta, pobjedio si. Pa buraz, vidiš ti mene, gdje sam me. Svi koliko sam dal... Kako ketchup, ti si 2 km ispred mene. Ajde, Rocky. Ti me ne stižeš, to je najjače. Ajde, Rocky, kako te basiš? Ne znam kako, ali ti mene stižeš, pa vidiš. Što najjače, stižim te, ne znam na koji fazon. Jedio možda radi ovog ljudi. Kojeg ovog? Ma ovo, nešto malo. Ma ne stižim te, brate, slugu. A gdje me ne stižeš? Ne. Buraz, ma kako me ne stižeš? Ne stižim teba. Nema, molim te, kečap. Ne imam još kečap. Ne. E, sad mislim da ima. Ne. A pobjećaš ti govedo jedno. To! Vidimo se! Vidimo se! Dobra trka, Rocky. Dobra trka, Rocky. Maš majmune, jedan dobra trka. Opa! Idemo, ljudi, lagano. Znači, moja je pobjeda. Pa što da ti kažem? Ne, realno, ovaj ketchup, ovo nije normalno. A buraz, nisam imao impe ketchupa u nolko daleko. Sam sam X pricnuo. Šta X? Pa ono nešto se nagnije napriko na motoru. Jedino rad toga ako te nisam probezno za. Ništa, braćo, vi posjetite Impetov kanal, pogledajte prethodne videe, znači logično imate drugi kanal i tamo izlazi svaki dan videe i to je to. Aj zdravo, poj.